Zdravstveni centar Smederevska Palanka započeo je akciju preventivnih pregleda pod nazivom Zdravlje se ne podrazumeva, zdravlje se čuva. Već nekoliko dana unazad u selima Palanačke opštine meštani sela mogu da provere svoje zdravstveno stanje. Danas je akcija organizovana u Vlaškom dolu. Odziv građana je dobar i svi imaju pozitivno mišljenje. Pa eto, to nam mnogo znači. Da dođemo, da se pregledamo, da ovako čekamo na red, pa idemo za upute, pa gubimo više vremena. Ovako, dobro nam je to, super je. Imate li možda nekih zdravstvenih problema? Pa imam anginu pektoris, imam to neke sitnice. Nije nešto strašno, ali ima uvek u te godine, mora da ima. Kažete mi, idete redovno na preglede? Idem. Ali ovo je prilika da u svom selu... Tako je. Tako je, jeste. I nekad smo tu imali i doktora i sestre, sad nema, pa idemo na drugo mesto, Zanja Palanka, to je to. Ali evo danas u Vlaškom dolu? Došli su i će nas pregledaju da vidu naše zdravstveno stanje i to je to. Šta očekujete? Pa ja očekujem da bude dobro. Nikad se lošem ne... Ne radite? Da, u pozitivnom. Ali da vidimo, da proverimo. Šta proveravate? Pa sve i... oči i sve što je imao. Imaju očni lekari, sve pregleda. Šta očekujete od pregleda? Pa pozitivno njih. Kakva je, šta kažete uopšte što se organizuju ovakvi pregledi po selu? Pa ovo je dobro, stvarno, i za ove starije ljudi, mi mlađi možemo da idemo, ali ovi stari da dođe. Ali je mnogo lakše kada je u selu lekar, kada može da pomogne. Jasno, samo nekad dolazi tako češće. Evo, upravo ste izmerili krvni pritisak. Kakav je rezultat? 110 sa 70. Kako imam ugrađen stent i imao sam srčani problema, odlično. Evo, obavljate preventivne preglede u svom rodnom mestu. Šta kažete za akciju Doma zdravlja? Ovo je odlično. Da vi ljudi koji nemaju mogućnosti da dođu, da ovde mogu da provere i krvnu sliku i vid i EKG, tako da je ovo prava stvar za ljude sa sela, pogotovo za ove starije. Kakvi su vam uopšte rezultati, šta kaže doktor? Pa dobri su, dobri su, nije loše za godine i za ovo dobre. Mi smo krenuli pre nekoliko dana, danas smo u Vlaškom dolu, sutra smo u Grcu i obići ćemo do 16. decembra sva sela naše opštine. Odziv je sasvim dobar, evo za nepunih 2 sata ovde smo imali već 18 pacijenata, u principu korisno je ovo i to već može, kažem, već sada da se vidi, zato što puno ljudi dolazi po prvi put na preglede, što je onaj problem koji smo već naveli na početku, da prosto u selima ljudi nemaju naviku da redovno posećuju lekara. Tako da dosta toga, da kažem tako, otkrivamo dosta tih novih hipertenzija koje zatim moramo dalje da evaluiramo. Probleme sa dijabetesom su možda, čak da kažem, čak i veći nego što sam ja na samom početku akcije očekivao. Ali eto, imamo ovde mobilnu laboratoriju i jedan kompletan internistički pregled. Vršimo takođe oftalmološke preglede i kažem vam, u narednih 2 nedelje ćemo obići sva sela u našoj opštini. Šta kažu građani? Jesu zadovoljni kad dođu kod vas i vide da ima lekar u selu, u ambulantama gde ne postoji lekar? Pa jest, u principu mi, već sam govorio o tome, ljudima znači taj izlazak lekara na teren medicinskih ekipa i mi tu praksu, kao što znate, već imamo i jednom godišnje, obilazimo sva sela u našoj opštini. Pokušat ćemo da sledeće godine to bude i 2 puta, jer vidimo da i tekako ima koristi od ovakvih akcija i da prosto i narodu to odgovara, da im je jednostavnije da opredele vreme i da dođu ovako na jedan pregled gde praktično mogu da obave jedan screening kompletnog zdravstvenog stanja. Pretpostavljam da je kod određenog broja pacijenata bilo i razlog da se upute na dalju dijagnostiku. Itekako, imali smo više pacijenata koji su praktično pravo iz prostorije u kojima radimo preglede, bili upućeni na dalje preglede u opštoj bolnici. Takođe, ono što je jako bitno i ono što eventualno, kažem, kad uočimo problem kod nekoga istog
momenta praktično uzmemo krv i radimo neke dodatne analize u bolnicu, o čemu pacijent kasnije bude obavešten, tako da zaista smo kompletirali tu jednu priču vezanu za screening i ovo za sada stvarno sasvim dobro funkcioniše. U okviru ovih preventivnih pregleda pacijenti i građani su imali mogućnost da proveri svoj vid, dakle kompletan pregled oftalmologa. Šta ste uočili? Uglavnom su to pacijenti koji su dolazili za presbiopne naočare. Znači ono što možemo u ovakvim uslovima da odradimo to je korekcija vida, nalaz očnog dna. Uglavnom je 90% pacijenata koji su i moji iz doma zdravlja, tako da nova korekcija vida koja je trenutno odrađena, a sve ostalo naravno su uputima u domu zdravlja. Izvolite, šta drugo da kažem. Je li bilo ozbiljnijih zdravstvenih problema kad je u pitanju oka? Za sada ne. Za sada ne, jer sve ono što je ozbiljno, to su se ljudi već i ranije javljali, odrađena je dijagnostika, terapija, znači sve ostalo ovde za sada još uvek ova tri dana koliko sam ja u ovim preventivnim pregledima, nisam našla ništa. Osim opšteg internističkog pregleda, a zatim analize krvi i pregleda oftalmologa, patronažna služba Doma zdravlja obavlja i edukaciju žena na samo pregled dojki u cilju ranog otkrivanja maligniteta.